Šta ste ono rekli da je vaša ćerka da se ponaša kao maca diskrecije, šta bi vi uradili? Ubila bi je. Apsolutno ubila bi je. Ušli biste u parove i? I ubila bi je i gotovo, gotova stvar. A nisam ja vama pokazala pištolj. Ju! A ju! Ju, sine! Evo ga vamo na krevecu. Da, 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 da. To tišina, tišina, tišina. Ne, sine, ne. Ti si bezbedan.